zaljubim se 5-6 puta u roku od 3 minuta, volim žene. Ali one malo manje vole mene. Joj je dobro da se snimimo selfie. Evo ga zeleno, prelazimo, ulazimo u zonu sumraka. Jes lijepa ljepota Kopenhagen, pogledajte ljepota. Zeleno. Imamo i ove momentalno, pogledajte vi, novoptića. Neće i više tako u zapad, neće više primati. Sve zaustavljaju. Oni su nam proći. Meni Idralica. Mi će skinuti feče ili bule ili burke. Će skinuti. Snijte više govore, drugi Idralice. Više ne znam. Samo zbog njih. To se tako oblači. Samo zbog njih. Evo čekamo Busku, kraj apoteke. Kada snimimo i ovo gore apoteka. Nema lijeka apoteka. Je dana robija. Da vidimo šta poručuje za pse, da mačke. Da se snimimo. Evo nas u Kopenhagenu, ljepota, porka. Bile na kafi, trodupli espresso, ledena kafa, trodupli, triple shot, sad me digla, sad ne moram ništa više da radim. Šta mislite da idemo u grad, Vesna, pređemo tamo u jedincu, da idemo malo u grad. Poštamo McFeast, da odemo do koga sam corva. Ako hoće samo u grad, sad smo svježi. Sad nas se digla ova kafa, sad je grehota otići kući. Evo uđe na Srednjaj, pazi nemojte zgazi nešto, biciklo ili auto, čuvaj se. Na Srednjaj se ovdje ulazi. Pazi, ja te rekao im džepari, kameru i to. Ajde sretno, ne daj se. Ko se duži život koji duži. Ko sa nama pije, dosadno mu nije. Ko se s nama druži, život moj duži. Ko sa nama pije, dosadno mu nije. Dosta, filma. Kopenhagen, Živancija.